Moje ime je Tatjana Venčelovski i ja sam glumica po obrazovanju i po vokaciji i pesnikinja po vokaciji i po objavljenim knjigama. I da stvar ne bude baš tako jednostavna, ja sam u životu i obrazovala se za neke druge stvari i profesionalno se bavila njima, a to su, bila sam 4 godine ili 5 televizijski i radio voditelj i novinar. Bila sam 7 godina u odnosima s javnošću i upravljanju promenama. Takođe sam završila škole za kozmetologiju i masažu i profesionalno se bavila i time. Pisala sam restoranske recenzije i tako dalje i tako dalje. I sada nekima to može delovati kao neke radikalne promene, ali meni nisu, zato što je to sve iz mene, sve to sam ja. I to je samo neki nastavak moje školske svestranosti ili nekih mojih bogatih interesovanja. Šta su mi rekli povodom glume, a to je da sam ja izdala glumu, jer sam napravila neke velike pauze. I tu bih rekla da nisu u pravu, da raščistimo i to. Ja sam otišla zato što sam ja osjećala da su izdane neke moje verovanja i neki kodeksi u toj branši. Ali sada kad sam se vratila, mislim da se glume i ja mnogo više volimo i da sam ja i zrelija i bolja i glumica i osoba sada nego što sam bila kao mlada. Ja sam u životu imala jako puno kriza, bilo da su one materijalne, zdravstvene, lične, profesionalne i tako da mi ovo kada je sve došlo sa koronom, prosto nije bilo neki šok, nije bilo neka iznenađujuće, bilo je nešto novo, da, ali uslovno, da tako kažem, lako sam se prilagodila i zato kažem nisam se uplašila, ali sam više bila umorna. Nije mi sve ovo teško palo mi je najteže to što ne mogu da grlim ljude koje volim, a ja volim da grlim ljude koje volim. Što se tiče neke materijalne strane ove krize, ovih promena i neizvesnosti, moja pozicija povratnika u jednu umetničku branšu i pozicija slobodnog umetnika takođe je neizvesna. Tako da je korona samo još, ova epidemija, samo još malo to dodala na sve to, ali kažem nije meni ništa novo. Ja se stalno borim. Ono što su mi direktno rekli, to je pa ti se uvek snađaš. Da, to je tačno, ali hoću da kažem da to nije ni malo lako. To samo onako da, kad kaže snaći se, to je kao ono usput. Nije usput, zato što iza tog snaći se stoji i neka hrabrost i spremnost na rizik. Ja prosto ne mogu ni da zapostavim svoju kreativnost. Da to stalno negde mora da curi. Bilo da je u pitanju kuvanje, cveće, pisanje. Evo i meni je izdata nova knjiga u toku ovog vanrednog stanja, odnosno nešto posle toga. Isto tako sam pravila neke male videoklipove i okačila na društvene mreže ili na YouTube. Morala sam da nađem neki kanal da se izraža. Sada kriza jeste, ali ja prosto se nadam da ćemo i mi mutirati kao što mutira virus u nešto bolje i zrelije i da ćemo pronaći neko rešenje. Nemam neki univerzalni savet da dam bilo kome, ne volim da generalizujem, ali mislim da svi nekako treba da vodimo računa o dve stvari, a to je da negujemo strpljenje, iako je to ovde jako teško, jer smo svi preumorni, svašta smo preživeli, ali mislim da prosto moramo i da je korisno za nas kao ljudska bića da dignemo na jedan viši stepen. Mislim da svaka nova saznanja vas samo bogate kao ličnost i pružaju vam mogućnost da život sagledate sa različitih perspektiva i posle će svaki neki novi izazov koji dođe, lakše ćete ga prebroditi.